gol u petom minutu postiže Zaković. U 29. minutu, 2-0. Kakav lep gol Brnovića. Pa 30. minut i 3-0. Strelac je bio Vorkapić. Obratite pažnju, ko bi očekivao da će golman samo posmatrati šta se dešava na terenu. Stižemo polako i do četvrtog gola Partizana. To se sve odigralo u 51. minutu, slično kao i Brnović, samo sada glavom šutira Zaković. Završava seriju, dakle 5-1 na stadionu Partizana.